Ćao devojke, dobrodošla na moj kanal i hvala vam što gledate ovaj video. Danas vam pričam o tome kako su mi youtuberi izbili pare iz džepa, i to naši domaći youtuberi. Šalu na stranu, pokazat ću vam proizvode koje sam kupila baš nakon što sam vidjela nekada u nečijem videu. Prvi proizvod o kojem bruji cijela domaća beauty YouTube scena već godinama unazad, tačnije od trenutka kada se ovaj proizvod pojavio, a to je Rimmel Stay Matte puder. Kameni puder koji služi za matiranje lica. Svi su brujali o tome kako je ovo najbolji. Ja imam jedino zamrku na pakovanje koje je poprilično obično, ali je stvarno, ja sam tek skoro kupila ovaj proizvod i ovaj logo se tek skinuo, ali već imam samo reči hvale. Mislim, samo ću reći sve što su pričale, devojke bile su u pravu, pošto je stvarno fantastičan. Ja vam ne mogu reći koliko on u toku dana matira lice, ja nemam probleme sa prosijavanjem, ali imam probleme sa uvlačenjem proizvoda, kao što su korektor i puder, sa uvlačenjem u te sitne borice. Jako mu je dug rok, 30 mjeseci nakon otvaranja, i mislim da je ovo proizvod koji kada jednom kupite i probate, iznova kupujete, zato što nema potrebe druge da tražite, jer ipak nije ovo dekorativa pa da isprobavate nešto novo. Naravno, kao i sve druge devojke koje su pohvalile, ja ovo pohvaljujem i preporučujem. Sljedeći proizvod u kojem su isto sve devojke brujale, to je Batiste suvi šampon. I ovaj Batiste šampon sam kupila isto relativno skoro. Kupila sam ovaj cvetni blush. Miris mi nije ništa specijalno, iskreno, ne volim toliko puderaste mirise. Puderaste miris, okej, mislim, prijatan je. I mana ovog proizvoda što se, baš sam primetila, jako brzo troši. On je već na izdisaju, a ja sam ga koristila umereno. U umerenoj količini i u umereno broju puta u toku nedelje. Recimo možda jednom do dva puta nedeljno. I ne uopšte na celu, po celoj glavi, nego eto, recimo sa strane, tu malo na temenu, uglavnom sa strane. Dobar je, reši vas onako onog izgleda masne kose koja se razdvaja u pramenovima. Malčice posvetljuje kosu, tako da ću sljedeći probati onaj za brinete, mada me brine da ne ostavlja taj onako brankasti trag. Ako je neko od vas probao, molim vas napišite mi, ako ste crnka, da li vam je odgovarao taj za brown kosu. E sad, ovaj proizvod, tačnije ova marka proizvoda, u njoj nisu brujale baš onako sve devojke, ali čim se pojavila Natura Siberica, privukla je mnoge devojke i mnoge devojke su hvalile baš ovu liniju. Ovo je balzam za kosu, meni je trebalo neki balzam pa sam uzela ovaj, nisam uzela u kompletu sa šamponom. Predivno miriše, onako tropsko, mislim da miriše u stvari na breskvu. I super je stvarno na kosi, odličan je, ali mana ove linije je što ima silikone koji se ne ispiraju iz kose. Znači, to je glavna mana, a sve ostalo je stvarno odlično, nema parabene. Inače, pakovanje ovih proizvoda, ako patite od toga, je božanstveno, stvarno pravi mali ukras u vašem kupatilu. Ovi proizvodi su bili u svačim favoritima, a to su Palmolive gelovi za tuširanje. Ja sam probala ova dva sa jagodom i sa vanilom. Stvarno, bila sam oduševljena, pogotovo s ovima od vanile. Vi ste mi savjetovali da probam i od čokolade, međutim ja ne volim proizvode za negu tela sa mirisom čokolade. Nekako me guše. Ovo mi je fantastično, samo što nam je dosadilo. I moj Miladin je rekao da ne želi više da se kupa sa pudingom. Stvarno, dok istiskate proizvod, dosta je onako gust i gelast, kao neki puding. Oni su vrlo povoljni i celo kupatilo miriše njih. Stvarno su fantastični, međutim, meni su previše bila ova dva, malo su mi dosadili i verovatno ih neću kupovati u nekom narednom periodu. Sljedeći proizvod su testirale kako domaće, tako i strane youtuberke i oduševljene su, i ja delim oduševljenje sa njima. Ovo su odlične, ne mogu da kažem najbolje četkice koje sam ikad koristila, jer su ovo definitivno najskuplje i najkvalitetnije četkice koje sam koristila. Ova jedna, kada sam je kupovala, mislim da košta 1200 dinara, nemojte mi držati za reč, a ovo sam kupila baš odavno, koristila sam i sad, izvinjavam se, baš sam je odavno kupila, skinula su se i ova ovde slova.
I ona, kao što znate, služi za nanošenje tečnog pudera. Odlična je, nije prevelika, jako je gusta, lepo se pere, nijedna dlakica nije mrnula. Ja je imam već, boga mi, 2 godine, ako ne i više. Ja bih rekla više. Onog trenutka kada se pojavila u prodavnici, trebao mi je ceo minut da se setim prodavnici, isekla sam naravno to moje razmišljanje, prodavnici Golden Beauty u Avi Parku, ja sam je tad kupila i non stop sam je koristila, kada sam koristila, naravno, kada sam nanosila tečni puder na lice, i ona je kao nova, sem s tim što su se ovdje izlizala ova slova, znači najbolje ulaganje ikada, s tim što i nije toliko skupa, ima mnogo, mnogo skupih četkica. I ovu sam kupila skoro u Liliju, ne, u DM-u, 800 dinara je, mislim da je to bila redovna cena i ona služi odlično za setovanje, koristim je za setovanje, korektora ispod očiju i po licu, boga mi, znači lepo zalazi u sve kutke vašeg lica i koristim je također i za highlighter. Kada sve završim, malo je očistim, naprskam sprej za lice, to je sprej za setovanje lica, malo highlighter i nanesem. Odlično, savršeno, mislim može i bez spreja naravno, super je za highlighter. Ako nemate fan četkicu kao ja, znači poslužite se sa onim šta imate. Sljedeći proizvod, vidim šta ću pokažem, može. Isto, mnogi devojke su brujale kada su se pojavili Aura highlighteri, ovo je recimo stara kolekcija, pošto se posle toga pojavio onaj Moon highlighter koji jako želim, deluje mi da je odličan. Ja sam kupila ovaj, mislim da je Glorious, 218 Nude Shimmer, i on stvarno ima taj shimmer i ne znam zašto sam ga uzela, zato što je suviše mi je suviše ima te narandžaste boje u sebi. Mislim, nećete vi sad ništa vidjeti, vjerovatno, u stvari. Za moj ten ima previše boje u sebi. To je ono što mene muči i ja ga koristim isključivo, preko leta sam ga koristila kao rumenilo, eto malo. On je stvarno lep i nežna je tekstura, ali mi boja ne odgovara. Ovaj proizvod se stalno zazavi i blesavim kada čitam ime, jer sam u stvari jako nesigurna kada izgovaram ovo ime. Znam da se čita laundry, zbog to dž mi je malo dr, to njihovo englesko, ja ne znam pravilno baš što izgovaram, pa kažem laundry, jer u prevodu nix lingerie znači nix donji veš, nix ženski donji veš. Čula sam da devojke čitaju lingerie. Na trenutak sam zbunila samo sebe, uglavnom ja ga čitam laundry, kako kad. Kada sam završila malu polemiku oko engleskog jezika sa vama i čitanjem naziva, da vam kažem nešto o ovom proizvodu, znači kada su se pojavile sve devojke su brujale o ovom proizvodu, zato što su nijanse čudne, neobične, u tom trenutku su bile jako popularne, ovo je jedna od onih nijansi, honeymoon je u pitanju, jedna od nijansi koja daje onako beživotan izgled vašem licu jer ima to sipkast u sebi. Ja je mešam sa običnim karminom, preko stavljam karmin koji je slične nijanse ali ima toplinu u sebi i na taj način dam svežinu licu, a u isto vrijeme i hidriram usne zato što su ovi ruževi jako teški. Ovo je od svih mat tečnih karmina koje imam, ovi su mi najteži, najviše ih osjećam na usnama. Ali postojani su jako, stvarno, i brzo se suše. I to su baš naše youtuberke uticale da ovo kupim i njihova cena je oko 800 dinara. Posljednja dva proizvoda isto su sve devojke brujale i to ponavljam iznova, iako je jasan naslov videa i tematika videa je vrlo jasna. Dakle, youtuberke su to preporučivale i stavljale u svoje favorite. Prvi je Catrice tečna kamuflaža, a drugi je Catrice kamuflaža u ovoj teglici. Prvi je favorit, drugi nikako nije favorit, samo iz razloga zato što je teška, jako je teško raditi sa njom. Pregruba je za predio ispod očiju, ovo je mnogo lakše za nanošenje i samo sad kad sam nanela na ruci, istaklo je baš dosta pora, ne izgleda mi uopšte ni lepo.
iako ja mogu to da, iako nanesem, ne izgleda mi lepo ispod očiju i znači glavna mana je to što je baš teško i suvo, mogla biti malo kremastije ako mene pitate, ali zato ova, doduše neke devojke su spominjale da se dosta brzo troši, to sam čula u dosta videa, par videa i istina je, meni korektori imaju da traju jako dugo, ali već vidim da sam ovo više od pola potrošila. On jako lepo miriše, kao neka krema, lepo pokriva, lepo se utapkava i prstima i beauty blenderom, najčešće tako. Moja je nijansa 20 light beige i savršeno mi odgovara i njega sad imam na licu. To je bilo to što znam da trenutno koristim, a da sam kupila pod uticajem naših domaćih youtuberki koje obožavam da gledam. Ako ste i vi nešto kupile, a da ste baš zadovoljni, slobodno mi napišite u komentarima, možda mi date neku preporuku, ideju šta da kupim. Hvala što ste gledali ovaj video, obavezno se prijavite na moj kanal, a mi se gledamo u narednom. Pozdrav! 'Cause you will always be the one.